A ko mi je uzao? Ko mi je uzao? Pa ko mi je uzao, kaš? A si vidjela šta je s tobom? Pa dajte, ko mi je uzao, kaš? Jebava mater! Dajte mi nazad, kaš! Kaš! Daj mi! Molim vas, tišina, smirite se sad. Pa ko mi je ozao, kaš? Pa ko mi je ozao, kaš? Pa ko mi je ozao, kaš?